Jeli Mare, kako Molim ćemo sad u teretanu da idemo? Tamo smo se navikli na teretanu. Kako ću u spa centar vikendom? Ja sam se navikao da idem svaki vikend u spa centar. A čekaj, kladionicu ili ćemo moći da uplatimo nešto? I kladionicu igram, brate, ali samo vikendom. Samo vikendom. Pa ne, pa ne, ima ono online, brate. Ono ali, brate, spa centar. Aj, a možda ima spa navikao centar online? Navikao sam se na saunu, naš 40 se golih skupi u sauni. Da, možda ima online. Znaš kakav je spa centar? E, izgleda da smo počeli, brate. E, pa, dragi naši gledovci, dobrodošli u 141. izdanje prvog srpskog političkog špageti. Istina, dobro, loš, zao. Nažalost, baš i ne možemo da vam kažemo uvek dobroveče, jer situacija je... Rekli smo kulačine prošle nedelje da će da bude ova još gora. Još gora, a one tamo smo rekli, haj. Da, tako da sada ću da čutimo, brate. Danas je poteralo, ali nema veze. Mi smo ovde da pokušamo da unesemo malo radosti u vaše domove i baš da ćemo... Baš brate, ton ti je kao onaj ko govori da je ti tu umro. Znači, šta ti je? Pa kad pogledaš ko nas je sve napustio... Pa dobro, znači, ajde sad je, botanici, znaš, nije. Ajde malo da mu ga damo, da malo da živimo i mi, onda će, znaš, da bude, valjda i više živih, a manje mrtvih. I upravo u okviru te naše namere da živnemo malo, evo i prvog priloga večerašnje emisije. Zdravstveni sistem Srbije je zvanično pukao. Nisam imao mesta za ljude koje mi smatramo u medicini mladim ljudima. Niti smo mogli bilo gde da ih transportujemo. Znate, nemoć koju sam juče osjećao, osjećaju zdravstveni radnici širom Srbije. I za to odgovorno tvrdim, jedini odgovoran je ministar Lončar po svim važećim pravnim aktima ove države. Ja tvrdim, odgovorno tvrdim na osnovu podataka koje imam, da nema ni govora o pucanju zdravstvenog sistema Srbije. Neću komentarisati Drkona, nego ću komentarisati ovog pre. Ali ću komentarisati iz ugla jednog klasičnog srpskog mentola. Znači, to je on ti je, brate, nase ko Luka. Razumeš, da li? I zaplako se. Mislim, on stvarno plače. I uzeo je pare. Da. Pare je uzeo to da priča. I znaš ti, kulačine, uzimaš pare, i ja uzimam pare. I ova televizija uzima pare, i portal uzima pare, i Drko on uzima pare, i Vučić uzima pare. On radi iz ljubavi. I ujedinjeni protiv COVID-a uzimaju pare, i ovi što su umrli, gistro su umrli, uzimaju i oni pare, i ovi što su se kao razboli, i oni uzimaju pare, svi uzimaju pare, samo, brate, da bi me natralo masku da stavim, me neće me natirati masku da stavim. E, vidi, doktor Panić je po meni pogrešio samo u jednom segmentu svog izlaganja, a to je kad je rekao da je zvanično puklo. Mislim, zvanično neće da pukne nikada, jer uvek ćeš imati nekog zvaničnika poput Kona ili zvončice koji će da izađe da kaže ne, mi radimo super u odnosu. U osnovnom, njegov direktor u Kraljevu je rekao da... Čekaj, ko kaže zvončice, kaže b***vate zvončice. E, pa dobro. Izvini, vi ćete morati da bipujete. Pa zato što si ti počeo to da ga zoveš tako? Ti si ga tako zvrcao. Pa omaklo mi se, razumeš ovo. A baš mu zvončica kad ga vidimo na ovo. Odvratno je, on je sve samo ne zvončica. Možda kažeš da je drkončica ili ne, ali ne možeš da ga zoveš zvončica. Ali dobro, zvončica, ajde. Ne, ček sad. Ne, da se vratimo na ovo. Znači, sistem je pukao u tom smislu što imaš hitnu pomoć. Koju nemaš. Ne, imaš hitnu pomoć. Imaš i privatnu sanitarnu, ali ne treba kažeš da je privatni sanitet i mnoge živote spaso. A radi ko taksi. Ne pitaj kako znam. 3000 dinara, brate, stoje u šteku. Ovi što stoje u redu, razumeš kako koji padne, tako, brate, privatni sanitet dođe, kaže matorina, uzet ću ti znovčanik. Da li je mator ili mlad? Ne znam, ili ortač, brate. Razumeš, postoji privatni sanitet ili hita pomoć i onda ga vode u stvari tamo gde je zabavno. I tako se vrši u stvari selekcija. E, to je znak da je sistem pukao. Kada ti u redu kilometarskom, ljudi koji imaju temperaturu i čekaju na usrani bris, čiji će rezultat da bude gotov, a možda neće čak biti ispravan za jedno 5 do 7 dana, praviš selekciju tako što neko padne. Tako što neko labira, onda ga ti nosiš... Ko padne, ide u bolnicu. Pa ne, on ide na pomoćni ležaj u ovu infektivnu u Beogradu, a onda ga odatle pošalju
Kuršumlijsku banju ili ne znam ja gde otvaraju i tamo umre. Jel, takav je sistem. Dakle, ovaj čovjek... Znači, samo jednu da ti da kajem. Ajde, na primjer, sjećaš se svoje vremeno kad smo imali one ankete, kada smo radili na kraju prvog dela, bilo je to... Potisnuo sam, da, dobro. Da misliš sada da smo imali anketu, kome verujete, doktoru Paniću ili doktoru Konu? Šta misliš, kakav bi rezultat bio? Pa dobro, pa nisu naši pratioci na Twitteru retardirani. Onaj ko bi rekao da veruje Drkonu, taj bi se zezao. Znači, to da li stvarno postoji neko ko veruje... Drkonu? Da. Ja verujem da postoje ljudi neki, čak i ja sebe uhvatim... Da mu poveruješ neki nekad. Neki put, da. Ne, uhvatim... Ali pazi, ti ne daš... Drkon je sve samo ne glup. Ali on ume malo i da talasa. Znaš, on taman malo talasa da misliš, evo ga, on se tu zaustavi. Ne, ja mislim da je to zašto je počeo tako šnekerski da fuška. I znaš, mene to... Ali ga Nestorovi zakopa. Koji fuškaju tako, znaš, meni je to odmah, kad mi neko kaže, znate šta... Sistem je sve, samo ne puko, ja jednostavno mu verujem. A čekaj, kako ga je Nestorović zakopao sa onim videoklipom? Ja sam gulačin na onaj videoklip i ti ne bi uspio napraviš onako vesel kao što je Nestor. Vidi se da ima višak slova. Da on je onda u penziji. Kako? Ja mislim da je on u penziji. On uživo u penziji, da. Da, dobro. Ali ne, stvarno, ajde. Mnogi nam zameraju da smo se prodali toj COVID mafiji. To je tačno. Mi uzimamo pare i Kulačin, ja i Panić. Ali na stranu to. I svi uzimamo, svako dobija po koverat jedan nedeljno za ovo što propagiramo koronu. Niti znamo ikog da se razboleo. Od satane lično. Da, niti znamo ikog da je umro. Ali moramo to da radimo i moramo da vas teramo da se pridržavate. Ne moramo, prodali smo se. Što mora? Kad smo se prodali, onda moramo. Ne, ja... Nemoš sad, uzeli smo pare pa da ne propagiramo ne, to. Ne, dobro, pa to je ugovor, takav je ugovor. Tako, znači moramo. Znači dobio sam pare i propagiram znači koronu, maske. Korona postoji, a vi morate maske da nosite. I samo mi jedna stvar nije jasna. Zašto smo mi jedina ili jedna od retkih država u Evropi koja dozvoljava slobodan ulaz? Ti svuda hoćeš da otputuješ, moraš da imaš PCR test da bi ušao u drugu zemlju. Samo se mi pravimo pametni. To mi nije jasno. Čuti Kulačine. Ta mera mi je možda i potrebnije nego da se zatvaraju ove sve stvari. Sad je počelo da hlapi u okruženju. Počelo je, konačno su počeli nekako... Svi su došli kod nas. Konačno su počeli krive da im se spuštaju, razumeš? Sad ni ne vredi. Sad mogu da im uvedu PCR test, a onda ponovo kada krene kod njih treći talas, onda da ukinu lepo i svi da ulaze u zemlju. Ajdemo mi onda na ovu priču za sada. Stavimo zarez na jeziva je tema, nego idemo mi na nešto što je takođe bilo zanimljivo ove nedelje. Najnoviju vest, a to je da je proteran ambasador Srbije i Crne Gore iz Podgorice, a Srbija je replicirala recipročnom merom proteravši Tarzana. Iz tog razloga nas je predsednik zamolio da razmotrimo ovu odluku Ministarstva spoljnih poslova. Takođe smo se konsultovali i sa predstavnicima Srba u Crnoj Gori, koji su ovo podržali, tako da smo na ovom sastanku doneli odluku da će Srbija unilateralno, jednostrano, još večeras povući odluku o proterivanju ambasadora Crne Gore u Srbiji. A zaboravili smo da u stvari mi imamo dva ambasadora, jednog u Crnoj Gori, a drugog u Srbiji. Oba su naša, tako reći. I Tarzan je naš, mislim Vučićev, i ovaj, brate Božović. On je isto naš, to je Vučićev. A kako ti izgledao ta naša igranka sa te, prepoterujemo te, ne, uvažili smo ovo ono... Pa ne poterujemo zato što je Tarzan naš, to je Vučićev. Pa kad su se shvatili? Pa sa zakašnjenjem. Pa znači sve radi sa zakašnjenjem. Pa zato što je retard na čelu vlade, razumeš? Znaš, zato što i tamo su ove zbunili, jer Božović je šta kenjao? Šta je, zašto su ga šutuli? Šta je bilo? A on je rekao da je... Podgorička skupština, kada Crna Gora dade slobodu, da je to ono čin oslobođenja Crne Gore i tako dalje. I odmah šutu dupe od strane bivše vlasti, ali i dalje aktivne vlasti. Koja još nije formirana. Tako je. Ne. Možda je danas. Bivše vlasti koje još uvijek nije otišla. Otišla, da. I onda ovdje po nekom reciprocitetu diplomatskom, onda i mi šutnuli Tarzana. I onda se probudio Vučić ujutru i kaže, joj pa čekaj. Vraćaj Tarzana da imamo bar jednog svog ambasadora, ko zna koga će nova vlast. I onda se pojavi Jenny na TV-u
i ladno čoveka koji treba da ima prefiks njegova ekscelencija ambasador, kaže Tarzan. Ali znaš šta, ja imam sam za vesog upoznao svoje vremeno u Crnoj Gori. I čovjek je genijalac i čuo sam za neki dobar štos kad je bio. Da li je neko u Srbiji radio priču sa njim? On je bio gradonačelnik Berana, čini mi se. I onda ga je rekao neko, ili imate vi problema zbog vašeg imena? Čovjek je mislio na ime Tarzan. Znam, a on je rekao, ne, nisam ja od tih Miloševića. Pravi. Dobro, ja se stvarno samo nadam da će koleginica Jovana Jeremić napokon se stabilizuje posle svih kondona. Stabilizovat će se samo tako što će gostovati kod nas u emisiji. Da, javni poziv za Jovanu. Jovana. Vesel smemo da dozovemo Jovanu. Pitamo Kranđiju. Kran, ili može Jovana? Može. Kran, može, kran, evo reku. Krana da pitam. Kran, reku, kran može. Dozvore, kran može. Znači, Jovanu Jeremić pred novu ili posle nove godine. U stvari, ovo je jedna velika igranka za Frkancija, neka. I ma nije, samo sad ti rekao šta je bilo, vrlo jasno. Ma da, pretpostavljam da ovo posljednji trzaj bio da se pokuša da se na bilo koji način omakne formiranje nove vlade u Crnoj Gori. Ma nije, nema nikakve veze. Jednostavno, bivša, odnosno, aktualna vlast Mila Đukanovića pokazuje silu tamo gde još uvek može. A mi smo glupi. Eto, to je prosto. Znači, prve dve odluke nove vlasti u Crnoj Gori bit će pod jedan, da se vrati ambasador. I ja više, meni nekako, draže mi je da je Vladimir Božović u Crnoj Gori nego u Srbiji. Jeste, samo nemojte ga ovde, molim vas. Nemojte. I drugo, da se omogući ipak Vladi Georgijevu da... Misliš da će možda to biti druga, ili, a treća će da bude ojbovini Srpske pravoslavne crkve. Da, da, jeste. E, dobro. E, šta reći, a ne zaplakati. Da, idemo dalje. Sutra ću da smislim, da izmislim neku vakcinu. Biću novi Lloyd Pasteur. Sad ćemo na pasulj čim se... Je li pasulj? Pasulj, dobro. Sad ćemo na pasulj čim se završi. Po gotovo svim zapadnim zemljama se takvi bolesnici leče SMS porukama. Pa nije mi jasno o čemu me pitate i šta me pitate. Mene izgleda, ja slabo razumem vaša pitanja. A ako ste već tako zabrinuti, a što ste došli? Da nisam predsednik Republike, odgovorio bih brutalno ovako, ću samo kažem sramota. Gledaju me, valjda se plaše moje reakcije, izgleda, delujem kao najgori čovjek na svetu. Marko, ajde pre nego što ti, samo... Ko je ovaj na terasi? Novak Đoković, šta je ovo na terasi? Pustio me rad. Ne, pa dobro, liči, ko je ovo pa, na terasi? Pa čekaj, mislim, da li bi bila srculenca između... Otkud znam? A i to što kažeš, nikad si više... Ko je ovaj bre? Kak je vezima sa Pekom? Naš drug Šapić bio nam u prvoj sezoni gov, da te podsjetim malo. čekaj, samo te pitam jednu stvar, molim. Kaže ti meni, čuli smo predsjednika koji je rekao da se na taj način svi bolesnici leče. Dobro, ubosi pravu temu. Kaži mi, lebati, na koji način se bolesnici, poput ovoga što smo ga videli, leče? Lečenjem, čuvanjem ustanovi zatvorenog tipa. Misliš? I on je ispunio uslove za to, zato što je on svojim delanjem, što bi rekao Jovo Bakić... I ti kada pogledaš ovo... Čekaj da završim rečenicu. Znači, on je svojim delanjem već izazvao smrt određenog broja ljudi, a pošto je neuračunljiv, treba ga, dakle, treba mu, kako se kaže, izreći meru čuvanja u ustanovi zatvorenog tipa, jer nije odgovoran za svoje postupke. Znači, ja mislim da Vučić krivično ne može da odgovara, ali može da bude zatvoren u padinjaku, u padinjak je da ludara, ili možda u Gornjoj Toponici, još lepše za mesto za njega, kod Niša. Smo bili tamo kad smo išli u onom. Tu ti bre, nismo bili nigde. Pa smo prolazili ne, pored, ne, to je zatvor, rekli... to je zatvor, nije ludnica. I u odnosu na sve ovo što je on brbljao, ovde on lovi Louis Pasteur i to očigledno, znaš, ovako u jednom uvetom u bubicu kojem mu govori kako ide tranzicija u američkog predsjednika, kako Trump polako odustaje, odlazi sa funkcije i on razumije... Diže ruke od sebe i on, brate, baljezga sve i svašta. Ali ono što mi jako boli, to je što, naravno, da se ne leče svuda deca brojem
preko SMS-a. Drugo, nisam siguran, imajte uvijek na umu čije je taj broj. Kad god pošaljete, ja nažalost šaljem i ti šalješ. Šaljem, da. Šalje svako normalan. Čije je taj broj? I kako su se baš veće pre postavljanja druže, pitanja njih dvojica broj? Videli, da. Taj broj je od... Naše goste iz prve... Ne, od zvončice. On je prava zvončica. Šapić. Dakle, od Vučićevog kandidata za gradonačelnika. Dakle, i taj broj, nažalost, služi kao reklama jednom, jednom političkom dripcu, jednoj prodanoj duši, kakav je Šapić. I služit će mu kao reklama na budućim beogradskim izborima. E, to je ono što je najstrašnije. A mi ćemo... Sve do njegovog ustaličenja, ne daj Bože, ali, ali bojim se, znaš, da koliko je glup beogradski narod, a glupi su beograđani d***a. Ovaj, čim trpe Vesića, to je... Šapić, ja ne znam kakvu konkurenciju će moći da ima, jer svi će, znaš, oni lože se, oni novi beograđani, kao ja, sredi novi Beograd. I ti mu pričaš, brate, on je prodana duša, Šapić radi za Vučića. Nije, brate, on je sredio novi Beograd. Nije, nije, on je prodana duša. Pa, ne, pa ja kažem, šta je sredio? Šta je sredio? Dva igrališta za decu. Ajde, Vesić je uradio nešto, ima, on ništa. Ima humanitarni broj, imam humanitarni broj koji će u jednom trenutku, brate, ajde, da počne da mu služi. Pa kako, pa... Napravimo mi. Drugi humanitarni broj postoji, ovaj, kako se zove... A da li nešto nije aktivno, Sergije? Da, ne, nešto tu, nije aktivno. Nešto se tu desilo. Ne. Razradio je, ne kažem da je Šapić, a možda jeste, koje su ovo demoni, razumeš? Možda jeste od početka to radio da bi mu i to bila politička reklama i politički marketing. Ne. Neka njegov ortak sa terasice, s kojim je gledao kako pada jesenja kišica i kako pada sipa, lišće... Sipa. I međusobno su se hvatali za... I gledali su kako pada kiša, razumeš? Neka njegov ortak plati neke pare, razumeš? Ovaj, i prosto neka država krene da funkcioniše makar u tom smeru, makar malo. Oni dižu bolnicu, Batenice stigle danas slike, bolnica sine ima sprat, ali nema stepenice. Znači, ne može se pomešati sprat. Ne, ne, ima, znaš, ono, to ti je stairway to heaven, jebote. Znači, bolnica u Batenici će služiti... Tu ideš kada goodbye Charlie. Tako je, direktno otpremanje pravo na nebesa ili do ovog pakao kako ga zaslužio. Razumeš, dok to bude završeno kako treba, ima da prođu četiri korona. One. Biće za super kugu ili ne znam ja. Za dan i po treba da bude gotovo. Šta, za dan i po treba? Pa da, u petak puštaju rad. To. Stvarno? Pa da. Ne radi, nije kulačine. Ma uzet će one... Pola sprata je gotovo. Uzet će one pokretne stepenice sa terazije i zakačit će ovako tamo i da prorade. Ajmo dalje. Pa dobro, vi znate da Marko i ja volimo malo da privatizujemo prostor. Volimo, šta ćemo. Ovaj... Ne bismo mi da nam prostor ne pružuju šans. Pa da, ali kad već ovaj nas malo, eto, tako neko cimne, ajde mi njega. Evo da vas pitam nešto drugo. Kako je prošla gotovo nezapaženo informacija da je izvesni Nenad Kulačin, a još i onaj pisac Marko Vidojković, su bili zaposleni i primali neke pare u šabačkom vodovodu kanalizaciji. Pa je tako Kulačin portparol kanalizacije u Šapcu. I prima, to nisu male pare, Žiko, to nije ono 5, 10 hiljada, 20 hiljada. To su stotine hiljada dinara. Stotine hiljada dinara, možda i milione, ne znam sad precizne podatke. Žiko, koliko ti je bila plata u vodu, aj reci, 25 hiljada? 25. 25 hiljada. Prvih nekoliko meseci bilo. Kad si radio tamo? Pa sada, pazi, to je bilo 2016. Ma dobro, ajde, brate, otprilike koliko si radio. Maj, jun do 2018. Dve godine si radio tamo. Mart, manje od dve godine, nepune dve godine. Ja bih teo da kažem da ovome... Pa jeste nekoliko stotine hiljada, kad ti 24 meseca uzmeš po 25 hiljada, to ovo je... Ovo majmunu lepo stoji brada, moram da kažem. Znači, skrio je njegov odvratni majmunski lik, razumeš, u kome fali jedan hromozom da bi bio ljudsko biće. Lepo mu stoji... Brada, bradice. Da, bradica, to ti kaže, znači, neka ostane. Drugo, hvala mu što me nije nazvao kvazi pisem i to iznenađujuće posle Zekićke. Neko pisac, vidiš. Neko onaj pisac Marko Vidojković. Baš onako. Pročito, znaš, kao pisac. Samo još Cvetić ti nije nacrtao. Ovako. Da, ali slagao. Kakve ti veze, ti nisi... Ja sam radio u Šapcu jedino kao spasilac na gradskom bazenu. Da. I to za ugovor... Na otvorenom. Na svim bazenima. Šabačkim ja sam bio dežurni spasilac, 700.000 dinara mesečno sam dobio. Proveri to majmunčino glupava, pa vidi da li sam ja išta dobio ikad
od gradske uprave Šapca i bio i Kulačin, jel ti... Ajde, čekaj da vidim, osim tog mesta spasioca, da nisam radio još negde. Kao cepač karata na Šabačkom vašaru, tu sam isto radio. Ali ne, ali samo na zidu smrti. Samo da, na zidu da. Smrti. Jer ja sam sa svojom ekipom pokrio ove što voze Kulačine, u Kulačine, zašto, čekaj, ali ne, on namerno provocira. On sigurno zna da ja tamo nisam radio. Zašto me jebe ovako? Šta hoće da ja sad kažem? Šta je njegov cilj? Da smo ti ja, da ga vređam, šta? Ne, mogu. Ti ja smo vremenom postali jedno biće. Mi smo postali DLZ. I prešli smo na jednu televiziju koja je njemu mnogo draga i onda jednostavno ima poriv, a pritom još nešto i napišemo. Pa neko to pročita, pa se neko iznervira. Sjeti se da si ti pisao o Satani. A dobro, nema to... Ali šta je njegov cilj? A ja sam pisao Luciferu. Pa čekaj, mogu da ga tužim? Pa da. Čekaj, pa šta pa da? I dobit ćeš 100.000 bez problema. 100.000 bez problema dobiješ. Pa čekaj, da li mu je cilj da ga tužim zato što je stvarno slagao da sam je radio bilo šta? Ili da li ima nešto ispod toga? Pa, mazohizam neki, nemam pojma. Ne znam šta. A i ti što si radio? Ajde ja, ali vidi. Ali gledaj šta je zanimljivo. Malo uzmiš čačkaš po internetu. Ne mora da uđeš ti u vodovod i kanalizaciju da je čačkaš tamo papire. Odeš malo na internet i vidiš da je on, kad je bio urednik, valjda, radio kod Raje Rodića u Kuriru, fiktivno bio zaposlen kao PR u nekoj firmi Pegaz ili, nemam pojma gde, u Gnjilanu, kod izvjesnog Krasnićija. Pa majko mu, Marko, je li poštenije raditi za vodovod i kanalizaciju nego raditi za nekog Krasnićija? Ma nemoj, Kulačine, sada da se... Mislim, sad ko da se vadiš? Ne vadim se, nego te pitam. A poštenije, dobro, poštenije raditi za vodovod u Šapcu, naravno, evo, da se luk. Ali nemoj praviti... To je jedini vodovod u Srbiji koji ima... Stani, brate, možda Krasnići radi neki pošten posao. Pegaz Burek... Pegaz, ne znam... Ne, one semenke, one... Pa dobro, tko zna, nemoj, Kulačine, uđo smo u nebrano, uđo smo u generalizaciju... Pazi, znaš što je najsmišnije? Znaš ko je pisao tome? Uđo smo u politički nekorektan humor... A znaš ko je pisao tome? Ko? Pa, alo! Nije to pisao neki danas... A dobro, u ono vreme, kad je... Nova N1, znaš, to je pisao alo je. Ali u ono vreme, onaj alo. Ona je ovo. Dakle, dragi gledalci, stigli smo skoro do kraja prvog dela emisije. Kao što smo predvideli prošle nedelje, bit će još gora nedelja i bila je još gora nedelja. Napustio nas je ovog puta zauvek više puta Bežo Grobaru s lopate, ali ovaj put nije uspeo jedan najveći, Diego Armando Maradona. Dragi naši prijatelji, jedan od dokaza da živimo u mnogo čudnoj, ludoj i ne znam kakvoj državi je taj da je smrt Diega Maradone izazvala mnogo više žalosti nego smrt, na primjer, patrijarha Irineja, pardon. I to je ono što mene... Pa i patrijarha Pavla, ako ćemo... Ali to je ono što mene najviše boli i nadam se da ćemo što pre... naći snagu, energiju, volju da se izborimo, da živimo u normalnoj državi, a Markovi, moj styling je upravo večeras posvećen Maradoni. Naravno, dragi gledalci, ja se ne slažem sa kolegom, ja mislim da ovo što on rekao važi za celu planetu. Svako ko je voleo ne samo fudbal, nego moderni način života, znači divljanje, perverzije, ludilo, raskalašnost, taj je voleo i Maradonu i taj gubitak je planetaran i slava mu, idemo na reklame. Dobar. Loš. Zao. Dragi gledalci, dobrodošli u drugi deo emisije Dobar, loš, zao. Emisija sa posebnim potrebama koja ide na portalu nova.rs sredom od 8 uveče, a na TV Nova S sredom od 11 uveče. Uspio sam da zapamtim, a nemam teleprompter ispred, znači ipak je nešto ostalo u ovoj glavi, ali sad moram da pogledam. Op, gošća Biljana Stepanović, glavna i odgovorna urednica Nove ekonomije. Dobrodošla, Biljo. Prvi put u Dobar, loš, zao. I prvi put imamo gošću u ovoj sezoni. Da, uspeli smo. Dobro, Biljo, odmah da krenemo. Reci ti nama, kakva je ekonomska situacija u zemlji? Pa mislim...
Kako kome, da vam kažem, ako ste bliže vlasti, ekonomska situacija vam je nikad bolja. A ako niste, onda, kako da bi vam rekla, ide zima, pripremite se, nabavite ogrev, dosta krompira i brašna i čekajte. A čekaj, stvarno ovaj je onima koji su bliski vlasti nikad bolje i bez obzira na koronu, i to hoćeš da kažeš da su se oni i u vreme korone onako na brzaka snašli i uspeli da maznu što više za sebe iz, ne znam ja, maski ili otkud znam, alkohola ili nečega. Da li je moguće da nisu i oni na nekom gubitku? Evo ovi što drže kafiće, a to je sve mafija, moraju sad da zatvaraju u pet. Pa sad ja ne znam da li baš mafija drži sve kafiće, ali ono što sam ja saznala, radeći intervjue sa ljudima koji drže te noćne klubove i sa predsjednikom udruženja, njihovo kaže da postoje ravnopravni i ravnopravni. Pa su neki recimo mogli da rade celu noć, neki nisu mogli, neki su morali da poštuju mere, neki nisu morali. Sad ja se ne razumem u te noćne klubove, tamo ne zalazim, to je za mene kasno i dosadno generalno, ali što se tiče privrede, ja mislim da bi bila jedna mnogo zanimljiva studija za koju se sad nisu stekli uslovi, ali će da se steknu, da napravimo presek sa čim su razni ljudi ušli u 2012. godinu, a sa čim će da izađu kad budu pali sa vlasti, i to će da nam kaže sve. Mislim, ja sad ne mogu da govorim jer podatke nema. A kad si se dotakla noćnih klubova i svega ostalog, jedna od stvari zašto se ranije nije uvela mera ograničenog rada tih ugostiteljskih objekata, bila je ta priča da ne sme ekonomija da trpi i tako dalje. Pa mi smo na posredni način saznali da je upravo taj sektor privrede naš najveći adut u tom vanzemaljskom privrednom rastu, je tako? Ništa u ovoj zemlji ne donosi pare državi kao ugostiteljski objekti, je to tačno? Ja naravno odbijam da u to poverujem, to nije tačno, i katastrofa je ako je tako da naša privreda mora da se bazira na kafićima i noćnim klubovima. To je samo još jedan pokazatelj koliko ova vlast uopšte ne zna šta radi, ne zna kuda je krenula, i takođe odbijam da poverujem da ako ima neko ko ima dosta uticaja, a vlasnik je kafića ili noćnog kluba, da može da presudno utiče na odluku da li će oni da se zatvore. I sad je povika na kafiće, ali nisu samo kafići, kod nas rade tržni centri, kod nas se narod skuplja, kod nas vlasnici, jel da, ove države, kad tako moram da kažem, odlaze da pokazuju tržni centar u Beogradu na vodi, Srpska napredna stranka uzima pa pravi slavu svoju, i tako, i to pokazuje ljudima da oni mogu da se ponašaju onako dosta ležerno. Ali oni su organizovali bez ikakvih problema trodnevni takozvani crni petak, po ugledu na američki crni petak, a već sledeći petak je crni petak u smislu zatvaranja svih tržnih centara od petka do ponedeljka, i ne samo, nego i spa centara i kladionica i svega živog. Čekaj, ne vidim nikakvu logiku u tome da se jedan vikend žrtvuje da bi se to isprodavalo šta se može, a da onda sledeći vikend bude sve zatvoreno. Pa ja ne vidim nikakvu logiku ni u čemu, zato i kažem, kakav crni petak, to smo mi sad čuli, najzad može online da se kupuje, šta će da se kupuje. Treće, predsednica vlade kao da se to nje ne tiče, kao da ona nije predsednica vlade, kaže pa šta ja mogu, mislim, ljudi kupuju, izgranjava se, zašto ljudi kupuju? Pa zato služi vlast da propiše uslove, jer da ne postoji vlast, onda neki ljudi hoće da upadaju u prodavnice pa da kradu, pa šta da im radimo sad, oni nije u redu da se krade, ali eto oni kradu. Neki hoće da ne znam šta, obijaju nešto. Zato služi država da propiše uslove šta može, šta ne može. Dakle, nema crnog petka, zatvaramo. Vi koji ste nerazumni i ne shvatate da ne treba da uštedite 2000 dinara na nekoj krpici, a onda da vam stvarno bude crni petak jer ćete da dobijete koronu, vama moramo da zabranimo. Ovi koji su normalni, oni onako neće da idu. Ali kod nas se vlast ponaša kao da je to što oni znaju, ne znaju oni. To je narod, ide kao nenormalan, oni apeluju, narod ne sluša. Pa ta Francuska,
Pa ta Francuska gde su sad demonstracije zbog ovog zakona koji pokušavaju da proture da ne sme niko da slika policajce kad drže nasilje, ta Francuska je zatvorila ljude, ne znam, mesec, dva, koliko, nema da se izlazi napolje uopšte osim sat vremena kad vam nešto treba. I četiri puta je pao broj zaraženih za to vreme. To je korektno. Ne bih volao da se bilo kako zatvaranje desi, niti će da se desi u smislu policijskog časa, da oni koji nam to trpaju u usta odmah znaju da mi ne zagovaramo policijski čas. Ali ono što je jako čudno, to je da je Aleksandar Vučić kao Boga molio da se ne zatvaraju kafići i noćni klubovi. Evo, pre nedelju dana je to bilo, čovječe. I sve vreme se pričalo o tome da privreda ne sme da stane, jer šta ako privreda stane, šta ćemo onda da radimo? Ugasili smo ga. Međutim, šta se dešava kada, evo, na primjer, slučajno u izdavaštvu znam da, na primjer, od tri štamparije, dve štamparije sa kojima radi jedna izdavačka kuća su na 30% kapaciteta jer su im se radnici porazboljevali od korone. Znači, o čemu pričamo? Kako se spašava privreda tako što se stanovništvo razboljeva i onda taj koji se razboli od korone naredne minimum tri nedelje ne radi, a možda i umre. Pa ja o tome i govorim, znači da mi imamo vlast u zemlji, razumnu, normalnu, kao što nemamo, onda će ona da donese mere. Koje su mere da se narod ne zaražava, šta mora da radi, šta ne može da radi. Zašto? Jer ako ćemo svi da se razbolimo i neki da pomru, pa šta smo mi onda uradili, kako smo na taj način spasli privredu? To prosto nije objašnjenje koje je razumno, da ne kažem logično. Drugo, vi ste prvo zatvarali naše bake i deke, zlostavljali te ljude, to je zlostavljanje, ne date im da izađu napolje, u dva ujutru treba da izlaze da bi kupovali sebi osnovne životne namirnice, onda ste puštali neke manijake da nam sa bakljama skaču iznad glave kao ne znate ko su to, onda ste puštali utakmice, onda ste sprovodili izbore, onda ste slavili pobedu na tim izborima, onda ste rekli pobedili smo koronu i sad odjedan haos. Ljudi više ovoj vlasti ne veruju, u tome je stvar. I sad vi i da morate da proglasite policijski čas, a zašto dotle da dovedete uopšte da ste bili razumni sve vreme, vi to ne smete ni da uradite jer će da vam možda izbiju demonstracije. I dokle ste vi doveli? Potpuno ste urušili poverenje ljudi. Vama ljudi više ne veruju. U tome je najveća šteta. On je u stvari inače poznat po tome da je kukavica i da voli da popušta pod pritiskom, bez obzira koliko o tome volao da govori iz drugačijeg ugla, ali situacija je takva da večito proglašava da smo mi prvi u Evropi po privrednom rastu, znači bukvalno najbolji smo, nema nikog boljeg od nas, i onda da li to održavanje te laži da smo prvi u svetu mora da prati i ova neodlučnost oko uvođenja nekih rigoroznih mera. Kulačine, molite, sada nismo više prvi u privrednom rastu, sad smo prvi u najmanjem padu. Pa, pošto sad padamo, jel? Da, on neće to da kaže, on će kaže... Ne, priznaje da padamo, ali smo najbolji. Najbolji smo u padu. Najsporije padamo. Dobro. Pa jeste, da. Evo, sad će Bilje da objasni to. Ja mislim da nije pomenuo reč pad, pošto kod njega ne postoji pad, nego je rekao negativni privredni rast, što je sasvim smešno. Kako može negativni privredni rast, to se u srpskom jeziku zove pad. Kako rast može bude negativan? Jeste. Znači, može, ali to se zove pad. E, zašto smo mi imali, to jest imat ćemo do kraja godine, jedan od, da kažemo, manji pad nego za razvijene zemlje? Pa kad vi padate odavde, do zemlje vam je metar, a kad padate od ozgo do zemlje vam je kilometar, znači i više ćete da padnete. Šta hoću da kažem? Mi smo zasnovani na osnovnoj proizvodnji, dakle proizvodimo hranu i nešto odeće i to vam je to. I tu nema šta da padne, narod to mora da kupuje. A mi nemamo neku proizvodnju koja bi sada mogla da pretrpi velike gubitke i da padne. Zato mene čudi kako ćemo iduće godine da ostvarimo najveći rast. Jer
kako ako ste tako malo pali, na osnovu čega ćete dogodine odjedan put da skočite? Razumem da ste pali mnogo, pa se onda sa niske baze podižete. Tako da naš predsjednik pušta sam sebi filmove, to mi imamo najviše, mi smo najbolji u Evropi, u čemu smo najbolji? Pa mi imamo prosječnu platu, jedino manje od nas ima Makedonija. Mi imamo 15% ljudi na minimalcu, a minimalac je 250 evra. O čemu mi uopšte onda imamo da pričamo? Mi se poredimo sa Nemačkom. Pa morate onda da poredite kolike su plate kod nas, kolike su u Nemačkoj. Pa kad Nemac padne 10% sa 3000 evra, on ima 2700. A ovaj naš nesrećnik kad padne 10%, on nema da kupi hleba. To su potpuno neuporedive stvari i to je, ja mislim, manipulacija koja više baš stvarno ne može da pali, ja mislim, kod više od 20% ljudi u ovoj zemlji. Biljo, možemo sad da vrtimo ovu istu priču još narednih 15 minuta, ali nećemo, nego mi pade na pamet kada već imamo eksperta za ekonomiju. Danas se pojavila vest da će u zemljama gde nije, s kojima nije postignut dogovor o dvostrukom oporezivanju, da se oporezuju i gastarbajteri. A uvod u to je bila kampanja koja je krenula prvo u medijima, pa iz Ministarstva financija o oporezivanju freelancera, takozvanih radnika na internetu. Voleo bih da to prokomentarišeš, jer je, ja mislim, očigledno da ljudi koji rade na internetu prvo nisu isti, ima oni koji je zarađuju jako malo, a ima oni koji se razvalio od para na YouTube-u, dakle uopšte nisu u istoj kategoriji, a ti sve zajedno da ih oporezuješ u poslednjih 6 godina, niko neće imati pare da plati taj porez. Na šta se ide sad? U čemu je fora? Pa fora je u tome da se skupi što više para na svaki mogući način. Ja naravno nisam osoba koja će da zagovara neplaćanje poreza, jer moramo svi biti jednaki i svi moraju da plaćaju porez. E sad je samo pitanje zašto taj porez nije naplaćivan na vreme, kako možete nekome da kažete 6 godina retroaktivno da plati i sad treba da se pogađamo koliko će on da plati, nego je neophodno da funkcioniše država kao što moja firma mora da plaća porez, tako kao što kogod agencija, kogod ima nešto što privređuje ovde mora da plaća porez, onda se mora regulisati i za freelancere, ali ne možete jednog dana da se probudite i da kažete, e super, ja, vi niste plaćali porez, sad ćete da platite 6 godina unazad. To prosto, takođe, opet da se vratim na ono što sam rekla, ozbiljna država koja postoji i funkcioniše, to ne radi. Isti je slučaj sa ljudima koji žive u inostranstvu. Znači, mene je od juče zvalo jedno 7-8 ljudi, mladih ljudi naših, koji su u različito vreme otišli u inostranstvu, tamo ljudi žive, i ispostavilo se šta? Trebalo je da odjave prebivalište ovde, da žive samo tamo, onog momenta kad su otišli i zaposlili se, da ne bi plaćali, jer ovako postoji neki zakon po kome bi oni morali da plaćaju. I sad neko živi 10 godina i sad ćete vi njemu retroaktivno da naplatite. Prvo, kako ćete da mu naplatite? Drugo, dužni ste da ga opomenete, dužni ste da to regulišete i da neko ko, ako mora da plaća, plaća na vreme. To je sad malo komplikovana materija, već tek će morati da se razjasni, ali ono što jeste, to je da su ljudi u inostranstvu, naša dijaspora, zbog ovoga jako uznemire. Biljo, da. Reci, kad imaš u vidu sve ovo što si pričala do sada, nevezano samo za koronu, nego uopšte stanje u privredi i u društvu, pa čak i eto sada to najavljeno oporezivanje nenormalno, da li ekonomski, da kažem, sektor ovog društva bi mogao, ne mislim na ekonomske teme, da li bi mogle da na kraju dovedu do promene u ovoj zemlji? Da ekonomija bude ta koja će ovu vlast srušiti? Ali meni se čini da će to i da se desi. Jer vi, ako vama neko priča da živite u zlatnom dobu, da ste najbolji u Evropi, da vama korona ništa ne može, da se dovoze vam neke
ovaj stare, ne znam ja šta, avione, tenkove, nemam pojma. Svaki čas vam se slikaju iz Beograda na vodi, kakav dobar pogled. To je cinizam čak prema ljudima koji bukvalno jedva sastavljaju kraj s krajem, čekaju ispred onih COVID bolnica, ne znaju da li će da bude, da budu primljeni, da li će da prežive, ako i prežive, hoće li imati radno mesto, šta će da jedu, kako će da se greju. To su teme koje mi zovemo ekonomijom, ali to je život. Vi ih umesto toga zasipate glupostima, zamajavate svaki dan, to više ne pali, proterali ambasadora, nisu, radi ovo, radi. Koga to više interesuje uopšte? Tako da ja mislim da se ova naša vlast potpuno odlepila od realnosti, oni potpuno ne shvataju gde se nalaze, oni su u svom filmu, uopšte ne razumeju šta se radi i ja mislim ako im nešto dođe glave, to će situacija koju ćemo preživeti tokom ove zime. A to je i bolest i nemaština. Jer da ne zaboravimo, mnogi ljudi će ostati bez svojih preduzeća, bez radnih mesta, zatvaraće se mnogi poslovi, jer prosto kriza svetska je ogromna. Nije to samo naš fenomen, to se dešava u celom svetu. Biljo, ali imamo još jedan problem i taman dobar uvod za magarećeg utak. A to je da je ovo ludilo u poslednjih nekoliko meseci, dakle od marta na ovamo, proizvalo, dakle, kod stanovništva tako je jedno veliko nepoverenje, jednu veliku netrpeljivost, ali i prema zdravom razumu. Znači, pojavila se gomila magaraca, retardiranih, i ne možemo reći da sada postoji, a opozicija je ovaka kakva je, dakle, očajna, i mi ne možemo reći da i u takvoj situaciji ovakva kretenska vlast i dalje ostaje, nažalost, jedini faktor stabilnosti u zemlji, iako je zemlja potpuno nestabilna, zato što s druge strane imamo razjarane, lude ljude koji veruju u to da ih neko tera da nose maske zato što hoće da nad njima izvrši satanistički ritual. Dakle, prsli su ljudi načisto. Da li toliko odlepljeni ljudi sutra kad ostanu bez posla, bez krova na glavom, kad mu dođe izvršitelj da mu oduzme ono malo štime, da li je takav čovek u stanju da menja sistem i režim ili je možda u stanju više da odgrize uvo komši ili možda da skoči sa sprata neke bolnice i izvrši samoubistvo. Ali to je ono što ja ne bih volila da se dogodi i čega se plašim. Jer čovek koji više nema šta da izgubi je dovoljno očajan i on više ne gleda ni na posledice ni ništa. Ja zbog toga apelujem stalno na sve raspoložive načine na ovu vlast da se urazumi, jer se ponaša nenormalno i nerazumno. Oni ne shvataju koji je stepen očajanja ljudi. Ako vi zimu s nekoga isterujete iz kuće, ako hoće izvršitelji da ga izbacuju, to se našem kolegi u redakciji dešavalo, pa srećom nekako će valjda da se spase do proleća, to nije normalno. Vi onda nemate šta da izgubite. Ovamo vas pritiskaju izvršitelji, ovamo vas pritiska korona, ovo nas pritiska nemaština, ne znate šta ćete s radnim mestom, šta vi još imate da izgubite. I to je situacija koja je opasna, koja je zapaljiva i koja ne sme da se dogodi. Iako povrh svega imate potpuno nerazumnu vlast koja vam priča gluposti, moram reći, iz dana u dan vas zasipa glupostima. Ako imate predsednika države koji ništa ne ume da kaže osim da priča o sebi, šta mene više briga da znam o njemu, ne želim o njemu ništa da znam. Ja ga recimo i ne gledam, ne želim da ga gledam, niti da slušam. Dakle, to ljude još gore razjaruje i to je ono što ja apelujem da se spreči. Jedino može da se spreči zdravim razumom. Poverenje je uništeno, urušeno i u taj krizni štab, to svi znaju, oni se više i ne pojavljuju. Zašto? Pa zato što nas lažete, obmanjujete i vređate nam zdrav razum sve ovo vreme. E, ovo su posledice toga. Ja se samo plašim da sav taj gnev o kome si pričala opet ne završi na našim leđima i nad nama, a ne tamo gde bi trebalo da bude. Ali, Mare... Da, kolega, za dragi moji i dragi gledalci, pravi je trenutak za reklame, a onda za njima magareći kutak. Poštovani gledalci, pratite prvi srpski politički špageti Istem, dobar loš zao, sredom na portalu Nova RS od 8 i sredom od 23 na televiziji Nova. A nema Biljo lepšeg
trenutka nego da magreći kutak otvori jedan čovek koji ima bogatu tetku u Kanadi. Ovde se stvara planski. Stvara se atmosfera da je Aleksandar Vučić i njegova porodica da su toliko omraženi da ih treba ubiti. I da je to sasvim u redu. Dakle, napravite atmosferu u kojoj je potpuno normalno mrzeti Aleksandra Vučića. Onda idete na sledeći korak. Treba napasti Aleksandra Vučića, treba napasti njegovu porodicu, treba ih fizički likvidirati. Ja sam iskreno uz politiku koju vodi Aleksandar Vučić. Mi smo saborci. Mi se borimo za istu Srbiju. I ako treba u toj borbi da stradamo, ako treba da budemo napadani, vređani, ponižavani, hoćemo, ima smisla, vredi. Ovom prilikom želimo da pozdravimo gospodu, to je, ja mislim, omladina SSP-a, tako, koja je bila legitimisana od strane Vulinove policije, jer je neka nam se omaška desila, pa nismo to stavili u magreći kutak, planirali smo i sad smo odjednom videli Vulina. Ministra tako da, policije. Eto, spojili smo dobro i... Da, da, njih pozdravljamo, da. Eto, stavili smo ih u prošlu epizodu, sad se desila omaška, umro je Diego Armando Maradona, odlepili smo i Kulačin i ja. Draga Biljo, kako se tebi čini ne samo ovo što govori gospodin ministar policije, nego i sam ministar policije i policija pod njegovom kontrolom? Pa ja stvarno više mi je bez veze i da komentarišem tog čoveka jadnog. Znači ja nikad u životu ništa suvislo nisam čula iz usta Aleksandra Vulina. Ne da nisam čula nešto pametno, nego suvislo. Tako i ova je potpuno nesuvisla stvar. Čoveče, prestanite, vi ste jedini koji govorite da neko preti predsedniku njegovoj porodici. Zašto bi neko želeo nešto loše njegovoj porodici, pobogu i zaboga? To je besmisleno. Ja mislim da oni emituju to zlo i emituju tu zlu krv i te potpuno morbidne stvari da bi nas zamajavali. Da bi predsednik ispao žrtva, ali ja bi apelovala dosta. Ja bi apelovao upravo na Vulina, pošto je on ministar policije, nemamo drugog ministra policije, i na sve nadležne apelovao bi da pohapse svakoga ko preti na taj način o kome priča Vulin. Znači, ako neko stvarno tako preti, ako neko od nas na taj način preti, evo, stani bre, idemo Kulačin, bre u zatvor. Čekaj bre, stani Kulačine. Onu ženu su jadno bre držali na robiji zato što se napsovala ove Vučićeve dece. Znači, nije im pretila. Pa ne, ja ti pričam za pretnje, ne pa, pričam bre za to. Vidiš ti da neko, da će neki sud da tumači i ono... Da je psovka pretnja. Ok, najgore napušavanje... Pa zato što je Zvončica nežan je, brate, kako ne kapiraš? Ali ja bi ovde dodala jednu stvar. Ako možemo da proširimo, ok, neka hapse i treba da hapse svakoga ko preti, ali bi onda apelovala da hapse i onoga ko širi paniku, ko širi lažne vesti, to jest laži, ako se ispostavi da niko nije pretio, a da je neko, na primer ministar policije, to izmislio. Eto, i taj bi trebalo da se uhapsi takođe. Da. Kulačine, sve ja sam danas zaustavimo interventno. Ovo mi se već treći put dešava. Interventno? Da. Misli je ovaj sa zadnjeg sedišta da se ne znam ja ko, ali sa prednjeg sedišta vrlo dobro znaju ko sam. I? Brate, znaš ti ko je to bacanje koske? Nemoj da bi bilo bravo majstor. Znači, opušteno, u Beogradu Kulačine samo ako te prepoznaju. E pa to. Ti... mali da, ja im pitam kako vam je s novim ministrom. Dobro, radio sam za vodovod, naši kanalizaciju. Pitam ja kako vam je braća sa novim ministrom, jeli ja? A oni kažu, ba, pusti, brate, jeba, da se mu, nemoj da nas znaš. Ja ne znam zašto, ali želeo bih da pozdravim ovom priliku. Evo i Bilja, sve, znači, interventa. To je naša interventa. Ali ne znam da li ste primetili da je nešto ove nedelje, ovih dana je nešto nedostajalo u vazduhu. Ne znam da ste primetili, jedan događaj je protekao bez onog čuvenog skandiranja Acu Srbine. Pa ljudi, bili izbori dole u Severnoj Mitrovici, izabran je novi gradonačelnik i evo prvi put premijerno u Dobar Loš Zao, u Magarećem kutku, novi direktor Direkcije za Kosovo i Metohiju. Izbori su još jednom pokazali da je srpski narod opredeljen da ostane na prostoru Kosova i Metohije. I nema te korone koje može da umanji ljubav srpskog naroda prema državi Srbiji.
Pa dobar je Petar Petković. Dobar, eto, znači, Marko, vrati se, sveti oprošten. Nemoj zezati, čovječe. Pa čekaj, diš kad krene da aplaudira. Kulačine, ovaj dečko dero je kudi kamo. Prvo nisam ni znao da su bili izbori. Znao sam po tome da su našeg druga Marka Jakšića zvali u policiju. U policiju, da, pre toga, da. Dakle, želimo da mu pružimo podršku ovom prilikom. Znači, brate, ako treba da se kuka nešto iz emisije, mi ćemo da apelujemo, nemojte našeg druga Marka Jakšića. Samo plašim se da ćemo da mu više štetimo. Samo plašim se da nas neće poslušati. Kako ti se Biljo čini novi direktor? Evo, imali smo 5 sekundi da ga čujemo. Pa ne znam, ništa nije gore od Marka Đurića. Ali... Pa tako je. Bio je u DSS-u, by the way. Ma vidim taj ja kadar, da ima taj neki izgled. Ima taj. Neki taj tu prefinjenost, izgled, da. Neki taj DSS-ovski šmek ima. Taj otačbinski pogled u daljini. Ma ne znam, šta sad, vidiš, dobili smo gošću u nezgodnu situaciju. Pa ne. Ajde, možda će ovo još bude. Petra Petkovića, koga ni mi ne možemo komentariti. Ne vidimo mu ni facu čak u ove maske. Da. Da, ništa, to ništa. Je to. Ajde, ovo ti je zanimljivije sigurno. Htio bih da izrazim poštovanje prema prosto vašem više decenijskom iskustvu i uspesima, ali i prema hrabrosti da 5 godina budete član Saveta REM-a i da se ponovo kandidujete za tu funkciju zbog toga što jednostavno 5 godina ste demonizovani. Zaista se pridružujem onome što je rekao gospodin Nebojša i za vas kao neko koji je imao priliku da radi u medijima, znam kako je to kada postoje pritisci. Ja bih molila poštovane narodne poslanice i poštovane narodne poslanike da prestanu da mi hvale. Od uvek sam bio zainteresovan za medije i mislim da su moji roditelji dosta zasluženi za to jer su oboje u toj branši. Učestvovao sam na dosta okruglih stolova i pratio svoje roditelje na istim tim dešavanjima. Pa svakako Olivera Zekić i moj otac su jedni od pravih uzora i mislim da su zapravo samo njih dvoje. Da su vrhu, dobro, znači prvo apelujemo na Balava Pajkića da nosi 2 maske zbog njegove nosine. Ne ispada mu ona, dakle majmune glupi, nosi 2. Drugo, Bakarica molimo da uzima terapiju na vreme. Znači, počeo da mu dati glas, brate, znači stvarno, znači nemoj da gledamo, ovi snimci su traumirajući. Ako je nešto, da, stavit ćemo 18 na kraju na ovo. Ali ono što je opasno, ovaj mali car sa maskom, već sam zaboravio kako se zove, znači pokušao, Miloš Gajević. Gajević, da. Dobro. Ono što je opasno, čuli smo da, to jest priča se da će Olivera Zekić, koji opet ću da pohvalim frizuru, jer se jedino to od nje videlo i jedino to na njoj valja. I od nje valja. Misliš da kratko tako, to je ono. Gotivno je stoji. Jeste, ja. Ali ono što smo čuli, to je da će od sada REM, ona je rekla, tako, da ima namjeru, gledam, da ima nameru da kažnjava govor mržnje prema predsjedniku Srbije. Prema predsjedniku Srbije. To znači da je Olivera Zekić će postati ono što je Aleksandar Vučić bio 1998. i 99. 2000. dakle. I to znači da smo preterali Kulačine, da je Zvončica, kako bi ti rekao, iz***la i da je konačno daš krenula trauma i rekao, ja ne mogu više da trpim ovo, mene mora neko da brani. I branit će ga, dakle, Olivera Zekić, tako što će REM... Jel REM nadležan za nas, bre? Nije. Pa kako? Ono, promenit će zakon, ne, ne znam. Ne znam da li za kablovski operatere. Biljana, reci nam šta nas čeka ako se Olivera Zekić namerači na nas, da nas kažnjava zbog govora. A i ovaj mali. A i mali Dalmatinac ako zaređuje. Šta znači govor mržnje? Ja mogu za predsjednika da kažem da je picovosti peder, a to... A da mu tepaš. Pa, na primer, nije govor mržnje. Dođi, mali. Govor mržnje bi bilo... Ne, uopšte, to je verbalni delikt. Ajde da vidimo što će gošta da kaže. Stvarno se, znaš, uplašio sam se. Pa ja moram da kažem da ja nisam za to da se koriste ružne reči u javnom prostoru. Zašto? Zato što se time daje primjer ovoj omladini, pa onda omladina misli da to tako treba. U tome prednjači naš predsjednik koji sam sebe najviše ogovara i svaki dan govori o sebi ružne reči.
zašto je to njega fascinira i što se to njemu toliko sviđa, ja ne razumem. Što se tiče Olivere Zekić, ja ne znam ko će da određuje šta je govor mržnje, šta nije govor mržnje, ako ona bude određivala, možda ćete biti i biveni, tako da ko zna šta može da vas trefi. A što se ovog malog dečka tiče, ja stvarno ne razumem roditelje koji ovo svoje deci priređuju. Dakle, taj njegov roditelj je imao svoju karijeru, kako god, on se iskazao kako god, a zašto svoje dete uvodi u život na ovaj krajnje degradirajući i ponižavajući način? Znači, kad bi neko pokušao mom sinu ovo da uradi, imao bi posla sa mnom, a ne daj Bože da ja svom detetu pokušam ovako nešto da uradim. Z mene je to potpuno nepojamno. A drugo, ja imam jedno potpuno ekstremno mišljenje spram REM-a, za mene REM ne postoji. To je jedna fikcija, mi pričamo o tome, oni se kao nešto biraju, onda Olivera Zekić potpuno opravdano kaže nema potrebe da me hvalite, a oni navaljuju. Tako da to telo ne postoji, oni nisu mogli da se dogovore čak ni da ovi reality farme svinci i ostale tamo, ne znam ja, zadruge, ne bi trebalo da se emituju u prime time. Čekaj, tako znači, da, za mene to telo ne postoji. Biljo, znači u stvari ja bi trebalo prestane da psujem čak i kad me ponese. Po tvojom mišljenju. Što se ne treba. Čekaj, ja sam sklon konstruktivnoj kritici. Ok, ako me ti lepo zamoliš, nemoj posle da se gledalci žale kad prestane stvarno da psuje. E, ako prestaneš da psuješ, nemaš emisiju, ti si dotle sebe doveo. E, ali čekaj, ti si potpuno u pravu. Mene pokojni otac da je vodio po okruglim stolovima, ja bi poludeo. Na tim okruglim stolom. Još on bio inženjer metalurgije, zamisli je. Ali, da li, čekaj, Biljo, da li ja kao neko ko je radio za vodovod i kanalizaciju u Šapcu, imam pravo da se nadam da jednog dana budem u REM-u? Pa slušaj, da ti kažem, zašto da ne budeš? Ako može dečak koji je, kako se zove, sa roditeljima slušao šta je to novinarstvo i vodili ga na okrugle stolove, što ne bi mogao neko iz vodovoda. A Marko, kao ali, neko ko je radio na bazenu, možda radi u Mokubre. Ja sam spasio. Pa možete, ali pazi, ti si mator, ti ne možeš mnogo da se upropastiš do kraja života, možda radi šta god hoćeš, ali roditelj koji ovo radi svom detetu, ne mogu da ga razumem. Mislim, to je jezik. E sada, početkom emisije imali smo prilog koji se zvao Svo ludilo na jednom mestu, a onda je Ceca gostovala na Pinku. Sada vidite kako se ona verovatno je doživjela neku modifikaciju, virus, ne znam šta se dešava. Rekoše da sam silne neke milione sa sestrom proneverila, moja sestra nema ništa. A ja koja radim zvanično sledeće godine, 33 godine profesionalnog rada na estradi, pevam za novac, ozbiljan porez plaćam svojoj državi, ja nemam 29 nekretnina, nemam ni 5. I ja mirno spavam, ja nemam tih problema. To je jako bitno za ovaj grad. Pride, smanjili bismo zagađenje grada, bar ja tako mislim. Znači, mnogo, mnogo prednosti ima ove izgrade metroa. Zamoli režiju da isključi klimu. Ja sam pretekla od korone, ali ću umreti ovde od klime. Dobro, mislim da su čuli. Zamolio bih režiju da malo utole klimu. Nije ovde prijatno. Ba nije, malo i vruće čak. Jeste, a? Da. Okej, sad se... To je zbog kape, što znam, osim da kapu moram da skinem. Da. Šta sad treba gošća komentariša? Da pljuje Cecanu? Ne. Srpsku majku treba da pljuje. Nego evo, prvo imamo stručnjak za modifikaciju virusa. Je li tako? Modifikovala je virus. E, doveo si gošću u neprijatnu situaciju. A čuti, bre, skutam se tortu da nam napravi, bre. Ne, samo jednu stvar mogu da kažem. Sirotinjo i Bogu si teška. Da, da. E. Nisam ja ni shvatio do duše ovaj prilog, pravo, nikad sam... Pa ne, ovo je bila... To samo znaš, magarac ima. Pa to je kompilacija svih njenih, malte ne, tih bisera. Pa nije bila loša. Pa nije, pa to sam teo da pitam Bilju, da li vidi nju da, pa bolje da ona... kao predstavnik estradnih umetnika možda bude zastupljena u kriznom štabu, da se povede ta rasprava o njima ne. Da li se njima možda pomogne, pazi, možda... Ceca, Aca, Luka, svi oni bre jadni, leba nemaju da jedu. A... Možda da bude premijerka nova. Ministarka pre. Premijerka! Ministarka! Premijerka! Kulačine! Ne može, ona već ima, ne može. Ona već ima, ona već ima to da je premijerka majka. Pa tu je premijerka. Što ne predsjednica?
Pa čekaj, morala bi da bude, znači, ovaj, protiv kandidat Aleksandru Vučiću. Ne, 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 ne može predsjednica pobedila. Premijerka Ceca, bre. Ceca, premijerka. Cecu za premijerku. Cecu. Da. Može, Cecu. A? Ne bi bilo loše. Premijerka može, ima može. Dosta i životnog i radnog iskustva. Tako je. Može, ali predsjednica ne, jer bi našeg predsjednika slistila samo tako, pobedila bi ga za tri dana. Tako da nemojte to da ponavljate, da... Da se zamerate predsjednik. Da, dakle da čuli ste kada nas ponovo razvala ovi na izborima, kada ih ponovo Burevom bojkotovali, Ceca, premijerka, dosta je čala, odradila dva mandata, mnogo joj je, brate, a mnogo je i nama. Siguran sam da ova žena, razumeš, ona... Imaćemo prvu premijerku estradnu umetnicu. Pa ne, nije stvar da je estradna umetnica, stvar je, brate, u kinti, razumeš. Pa da li, njemu je važno da uvek bude nešto prvo. Ona vrti lovu, razumeš. Ako je Ana Brnabić bila prva po nečemu, onda mora i Ceca bude prva po nečemu. Prva premijerka, prva estradna ličnost premijerka. Ili prva premijerka koja je prvo bila u zatvoru, pa postala premijerka. Pošto obično budiš prvo premijer, pa odiš u zatvor. Žinjić je bio kratko nešto u zatvoru nekom. Nešto je. Neki pritvor je bio. Nemoj, ćuti kulačine, pazi šta pričaš. Da. Biljo, hvala ti što si bila naš gost. Bilo je uživanje slušati te razgovarati sa tobom. A kako bi tek uživanje bilo da je stigla torta? Znaš kakve torte pravi žena? Ajde, ne smaraj, ostavi čovječe. Kad bude prošla zaraza, onda ćemo joj banut ćemo na gajbu. Neće istiti da nam da, mi ćemo da ti uletimo u frižider. Dragi gledalci, ovo je bilo 141. izdanje vaše omiljene televizijske emisije, odnosno i podcasta u stvari. Podcasta i emisije sa posebnim potrebama, dobar loš zao. Ja sad ne znam šta ovo na kraju treba da bude, ovo neki ali uvod. Ali ako dozvoliš, ja bi Ajde, Kulačin, ja sam rekao da ja ne znam. Ja bi se pre svega zahvalio bi se Bilji što je bila gošća. I šta reći na kraju? Šta je ovo? Svi znate za mere, svi znate kako treba da se ponašate u vreme ove čudne i teške i stravične epidemije, ali nemojte nikada da zaboravite da li vam prozori dobro diktuju. Ako vam ne diktuju, uvek ima neki majstor, neki stručnjak koji može da vam bane, što bi rekla Biljana, u kuću i da vam to popravi. Dakle, vodite računa zbog promaje, zbog preklade, da vam prozori diktuju. Laku noć i gledamo se za 7 dana. Muda su do neba, jer tu je ekipa. Oči se pokazuju ko je veći...